Ljubomir Nenadović je to najlepše i najkraće rekao. Svaki putnik je bogati zatočenik dalekog grada i njegovih običaja. Zapravo, realno, on je rekao i njinih običaja. Nepoznatih gradova i njinih običaja. Kad sam na tu rečenicu naišla, onda sam rekla, evo ga, odgovor na sva naša pitanja. Mi kad odemo u neki nepoznati veliki grad, mi smo privilegovani zarobljenici, šetamo se po gradu u kom nemamo ni jednu ličnu uspomenu i to je upravo trenutak dok mi šetamo, mi pravimo svoje buduće uspomene i to je vrlo uzbudljivo svakom putniku i zato trpimo razne tegobe i nedaće i neizvesnost jer na putu kao i u životu nikad ne znamo šta može da se desi. Samo još da kažem da sam Ljubu Nenadovića zapravo bila sam dete kad sam u rukama držala jednu malu knjigu džepna izdanja, sigurno se sećate, to su bile one sirotinjske knjige za decu, ne za decu, uopšte knjige, ono džepno izdanje, imala je divnu naslovnu stranu. Naravno, ja tad sam bila verovatno i nepismena i nisam imala pojma ni ko je ni šta, ali me oduševila crtež koji je bio na naslovnoj strani, sedeo je čovek, očigledno gospodin u gospodskom onomodelu, kraj 19. veka, imao je, sedeo je za Biedermeier stolom na predivnoj Biedermeier stolici i pisao je, da li je sveska pred njim ili knjiga, ne znam, držao je u ruci pravo ono pero. Ja sam bila fascinirana kao dete, ja sam gledala, ja sam inače gledala knjige i mirisala ih uvek, i nisam tad sigurno znala da čitam, bila je to knjiga Pisma iz Italije. Ja sam tada osetila da je taj čovek sigurno veliki gospodin, mi smo inače bili tada opčinjeni gospodstvom, gospodom, malo je gospode bilo, a bilo je puno knjiga. Ja sam tada verovatno osetila da je gospodstvo zapravo nešto u vezi s knjigama. Danas, posle više od pola veka, sam potpuno sigurna da gospodstvo nije ni Biedermeier sto, ni stolica Biedermeier, ni to lepo delo. Gospodstvo je ako se drži knjiga, ako nam treba knjiga, ako možemo da napravimo knjigu. I zato sam zahvalna, recimo, Ljubi i toj uspomeni koju čvrsto imam, mada ne znam šta je s tom knjigom, ja nju jasno vidim u svom sećanju, u onom što se kaže unutrašnjem vidu duše. Hvala vam.